Tomić je na srednjem beku. Ocvirk je sada na desnom. Azizaidi je levo. Ocvirk je najefikasniji sa 4 gola kod Vojvodine. Ocvirk. Azizaidi. Sudije su podigla ruku. Neko mora da završava napad. Azizaidi. Ovo je potencijalno isključenje za Vuka Lazovića. Traži se lekarska ekipa. Ajde da vidimo iz ovog ugla. I sada nemile scene. Došlo je do žestoke ovde tuče između rukometaša Partizana i Vojvodine. Prvi incidenti na utakmici. Rekao sam da je napetost zaista velika, ali šteta što će ovo baciti zaista mrlju na fantastičnu rukometnu predstavu koju smo gledali pre svega, ali naboj kada igraju ova dva tima je zaista uvek veliki. Zaista šteta što će ovo baciti mrlju na sjajan, sjajan rukomet koji smo do sada gledali. Boris Rojević je tu i dalje u gužvi. Žujović je takođe tu. A rukomet uvek donosi mnogo duela, mnogo velike borbe, mnogo žustre igre. Mnogi kažu pravi muški sport, ali ovde je ipak incident koji pomalo i kvari utisak zaista ovim trenucima. 12-6 vodi Vojvodina, jeste bio žestok prekršaj nad Azizom Aidijem. Ali mislim da je ta reakcija Lazovića posle toga isprovocirala rukometaše Vojvodine, međutim, zaista videli ste i sami. Tu je i Aleksandar Blagojević na klupi Vojvodine i sada i tu dolazi, odnosno na klupu Partizane, sada i tu dolazi do odrenja, do čak i prepirke u jednom trenutku, međutim, podre ipak jedni druge crno-beli, nastavit će se ovaj meč. Vidite i sami, govorio sam o najmlađima koji su došli u velikom broju, zaista u velikom broju, da podrže i da isprate ovu veličanstvenu rukometnu predstavu koja je bila do ovog trenutka. Da vidimo još jednom. Da, jeste bio prekršaj Lazovića. I nakon toga usledila je opšta tuča na parketu sportskog centra Slana Bara u Novom Sadu. Vidjet ćemo šta će sada pokazati delegati zajedno sa sudijama, ko će ovde crveni karton, da, crveni karton za, to se moglo očekivati, Vuka Lazovića. Vuk Lazović je isključen sa brojem 8. Plavi karton će dobiti Boris Radivojević. Ali je još neko isključen, očigledno, u ovom metežu i na drugoj strani. Dele se kartoni. I dalje traje ovde raspravka. Vuk Lazović poziva ekipu. Plavi karton se dodeljuje kada se proceni da bi trebalo disciplinska komisija da donese i dodatnu kaznu. Isključen je, ukoliko se ne varam, Petar Žujović. Kada Petar Žujović napušta igru Radivojević, a
Napušte igru Vuk Lazović.